Jedem sve što hoću 24 sata za 41 euro u Madridu. Svako jutro u Madridu, naravno, smo jeli ove vafle i inače jako sam smotana i bukvalno smo bili oduševljeni. Uvek smo uzimali vafle od jagode i banane i onda sam ispalila Stefana kao što vidite jer ga nisam zaista videla, ovde mi traži ponovo. Stvarno je toliko dobar, znači jedina zamerka je ovaj nepotrebni šlag, ali 10 do 10 smo svi dali, svi smo se složili sa ovom činjenicom i on koji ste našali ovde sa mnom posle da mi vrati za ono što sam uradila. Zatim smo Una i ja napokon našle suši. Ja sam uzela 10 nigirija i oni su bili 12 eura, što je baš jeftino za inostranstvo, 1.010.000. Naručile smo takođe i edamame koje su bile 4 eura, takođe su bile preukusne. I Una koja je odlučila isto da proba dok je čekala njene kranči, koji su stvarno isto bili predobri. Ona inače ne jede nigiri losa zato što kaže da su joj preobični, ali probala je moj i stvarno joj se dopalo. I Unina ocena za nigiri je bila 8 od 10. Ona ne voli obične stvari, inače bi bilo 10 od 10, naravno svako ima svoj ukus. Ovde vam pokazujem račun, ali ne samo zbog računa, nego ova kutica mi je sama bila preslatka i ljudi su bili prefini. I za večeru smo svratili u jedan restoran sa klasičnom muzikom, baš je bilo slatko, nekako neobično. Ovde vam pokazujem meni, inače ništa na što nisam razumela ovde. Supa koja je trebala da bude sa piletinom je bila sa povrćem, samo iz tog razloga je 7 od 10, inače je ovako bila okej. I ja koja sam izum tražila predjelo umjesto glavnog jela, mislila sam da je to glavno jelo, večera je bila 15 eura, ovo je neka pošteta sa ribom i moja ocena za ovo je 9 od 10. Može još!